Dobar dan. Dobar dan. Ja ubeđujem ove mlađe, oni izbjegavaju, neće izjave daju, ali da li se vraćaju polako poljoprivredi? Bar pa mlađi naraštaj slabo, ali pomažu ovako, mlađi naraštaj pomaže na selu, pogotovo u ovim ravničarskim našim selima, Bareć i tu. Rade, mi smo sad došli da vidimo. Ove... Kako vi procenjujete pa, ovde situaciju odnosu na vašu? Pa ja sam seo ingeniju sad na 3,5 hektara, samo nju sam seo i ona je isto u izvanrednom stanju i ovi su hibridi isto dobri. Dobri su, uglavnom su svi dobri. E sad vidjet ćemo do godine šta ćemo odavde da izuzmemo. Hoćete li menjate nešto? Pa možda nešto promenimo, mada sam ja za evo 2-3 godine sejem ingeniju i sad očekujem prinos 5,5 pa možda i 6. Bravo, i oni očekuju 6. Šta je tu važno? Da se ne škrtari, ako se radi, da se radi? Pa, važno je sklop. Prvo sklop, drugo agrotehnika, đubrivo i prskanje na vreme, to je to. I, hvala Bogu, vremenski uslov. Vreme. Slušate savete stručne službe, pa, kako ja to kažem, nauku? Slušamo. Uglavnom, toga... dosta i čitamo literaturu, ali i slušamo isto. Daju oni pravovremene savete što se tiče prskanja, đubrenja, ovo ono, ali sarađujemo sa službom. Na kom prostoru ste sejali? Pa ja sam sejao sam na 3,5 hektara sam sejao negde žito ovu ingeniju, a oko 4 hektara imam kukuruz, doduše kukuruz, kavesov sejem samo kukuruz, sad sam sejao jedno... Pa šest sorte sam sejao da vidim koje... Se može od toga da se živi? Šta se isplati pa, više, pšenica ili kukuruz? Pa, zavisi od godine. Da. Šta kako, se više rodi? Ja... Kako plasirate, da li koristite pa, za ja domaćinstvo? Pa ja uglavnom čuvam stoku, svinje, krave, neko pa, dobro, tele, bikovi, to se pravi okreće, krug. Da, okreće se nešto, trni više kako ima prodase i to je to. Da. Gde živite? Živim u Bare Cifriku. Imate pomoć od mladih? Imam, pomažu mladi. Nek se živi sezona, da, sezona, baliranje, seno, veterina, pomažu kod nas bar sad. Neka je sa srećom. Hvala lepo.